Svake godine u hotelu Njujorker u Njujorku, u kojem je 7. januara 1943. preminuo Nikola Tesla, održava se Dan Tesline naučne fondacije, koja nagrade dodeljuje zaslužnim pojedincima i organizacijama za promociju lika i dela našeg velikog naučnika. Osnovna škola Banović Strahinja iz Beograda dobila je najveće priznanje Tesline naučne fondacije, Tesla Spirit Award 2024, za kratak film Teslin naum. Poziv je upravo stigao od gospodina Aleksandra Ignjatovića, roditelja 2 učenika naše škole, i mi smo taj poziv prihvatili. Inače se kao škola odazivamo i učestvujemo u raznim projektima i nekako imamo spoj i tradicije i modernog, tako da to očuvanje, da kažem, prošlosti i sećanje na neke znamenite Srbe, posebno Nikolu Teslu, je za nas bio izazov. Naravno, kao neko ko jako dobro ume da prepozna dobre projekte i sve ostalo, ja sam delegirala Vladislavu, koleginicu, da pripremi jednu predstavu. Na kraju je to ispao jedan film koji su apsolutno svi učenici učestvovali u tome, u izradi toga. Imali smo i spoljne saradnike, ali zapravo dobili nešto što je autentično, što nije radio, da kažem, nije fingirano, nije pravljeno da bi se tamo negde prikazali, nego želeli smo da prikažemo rad naših učenika i sa nestrpljenjem naravno očekivali rezultate. I taj 14. januar nas je zatekao u vreme zimskog raspusta, ali smo se obradovali jer smatramo da je to izuzetna nagrada za našu školu koja je dobitnik raznih nagrada, ali čini mi se da ovako velike nagrade nije bilo u ovoj školi, pa smo to posebno proslavili na obeležavanju Savindana, jer mi idemo sve vreme putem Svetosavlja, negde Savinim putem, i iskoristili smo priliku da promovišemo nagradu, da premijerno pustimo film i da se obradujemo. Drugo ime naše škole je škola sa dušom i to je ono što nas razlikuje verovatno od drugih škola u Srbiji, iz razloga što se prvo nalazimo u prelepom ambijentu, znači na obodu Košutnjačke šume, gde imamo skoro 2 hektara školskog dvorišta i gde naši učenici, pogotovo ovi mlađi od 1. do 4. razreda, jedan deo školskog dana provode u prirodi. Naravno, ta mogućnost boravka u prirodi daje deci zapravo pravo da maštaju negde. Mi podstičemo da u prirodi oni maštaju, pa i da se povezuju sa našim velikim naučnikom Nikolom Teslom, koji je nekako napravio taj spoj prirode i tehnologije, da tako kažem, pa i da oni ovde u ovom prelepom školskom dvorištu budu neki budući naučnici ili nešto. Mi im svakako pomažemo i podstičemo njihovu kreativnost i negde nam je to značajno. Pa znate kako, kada je stigao ovaj poziv za pravljenje filma i bavljenje Teslom, ja sam kao nastavnik bila prvo oduševljena, a sama činjenica da sam ranije se bavila našim velikim umovima, takođe Nikolom Teslom, Mihajlom Pupinom, umetnicima koji su Urošem Predićem, Pajom Jovanovićem, i svi su oni bili na neki način, poznavali su se, bili međusobno drugari, jedni druge motivisali, stimulisali. Dakle, imala sam taj projekat i onda mi je ovaj film na neki način, odnosno ideja da se bilo šta uradi kreativno vezano za Nikolu Teslu je bio samo nastavak onoga što je već rađeno.
S obzirom da vodim prvi razred, izazov je bio još veći. Znala sam na koju decu mogu da se oslonim, to su već petaci, moji glumci, već dokazani, a prvačići kao mlade biljke koje su eto sada zasađene u našu školu, učinilo mi se da će to biti ovako jedan izazov i za mene, a izazov i za njih, da se zalijemo nekom finom idejom, da popijemo, uslovno rečeno, neke sokove iz misli, dela, načina života našeg velikog naučnika i eto, posle sam i ja prišla kao izazovu, a boga mi i deca. Pa, ako govorimo sad o ovom engleskom delu, gde deca recituju pesmu, to su već starija deca, dakle, to su moji bivši đaci, petaci i tačno sam znala na koga mogu da računam. I naravno, oni su izneli tu pesmu onako kako treba. Bilo je i dece koja su bila povučena, međutim, oni su dobili neku drugu ulogu. Da budu u filmu, oni su dali svoj doprinos nekom idejom, nekim pozadinskim radom, svojom energijom, a onaj ko nije imao puno treme i ko je mogao da odrecituje potpuno sigurno, taj je izašao i pokazao šta zna. Što se ovih malenih tiče, pa znate kako, svakome treba dati neku šansu. Kada vam dođu neki nestašni mali čupavci, nekad ih treba malkice i smiriti, pa gde ćete bolje smirivanje ako mu date ulogu malog Tesle koji mazi mačku i postaje važan samim tim. Dobro, trudila sam se da imaju i određeni talenat, ako može taj talenat za glumu da se prepozna tako rano, ali uglavnom hoću da vam kažem da je ideja tu negde postojala, svi smo je nekako zajednički razvijali, nadograđivali, slušali savete jedni drugih, deca su imala dosta svojih nekih, pa tako želja da se nešto prikaže na određeni način, a pravo da vam kažem, imali smo i upliv sa strane koji je morao da odradi ovako jedan fizički deo, a to je da se napravi rekvizita i razne stvari koje su, čini mi se, filmu dale ovako na autentičnosti, na nekoj simbolici koju pretpostavljam da su odrasli ljudi koji su gledali film i videli. Heal our spirits cool. From Belgrade's heart, we're here with you. Children of Tesla, that's us you see. Sending vibes, oh so fine, from our Serbia, the land divine. Loads of joy and energy we share, for a brighter world, showing we care. Ovu nagradu smo doživjeli pre svega kao priznanje za rad u školi i sve ono što radimo sa decom, ali i kao podsticaj za neke nove buduće projekte i zapravo potvrdu da smo na dobrom putu i da kao što kažem, negujemo tradiciju, prosto ne dozvoljavamo da zaboravimo naše velikane, posebno Nikolu Teslu, a s druge strane nam to otvara mogućnost da se povezujemo, na primjer, eto, mi smo hteli ove godine da iskoristimo i da uzmemo učešće na sajmu obrazovanja u Novom Sadu, gde se dodeljuju neke oznake kvaliteta i da smatramo da između ostalog i ovogodišnja nagrada nešto što bi bio dobar osnov za vrednovanje i možda ćemo to realizovati ove godine, ako ne sigurno sledeće godine. Želimo i dalje da nastavimo saradnju sa Teslinom naučnom fondacijom, jer smatramo da apsolutno treba da postoji saradnja između fondacije i škole
i da se uključimo u sve projekte koji u buduće bili, pa i recimo ta Teslina, da kažemo, literarna sekcija, zato što u školi imamo izuzetne i učitelje i nastavnike srpskog jezika, koji pored onog obaveznog gradiva rade mnoge lepe i korisne stvari, učestvuju na raznim konkursima, tako da to smatramo kao projekat za ubuduće. Đaci su bili oduševljeni, a vest o osvajanju nagrade delili su među sobom i sa svojim porodicama. Osvojena plaketa uručena je školi 22. februara 2024. godine. Aleksandar Ignjatović je ispred Tesline naučne fondacije uručio nagradu direktorki škole Tanji Vasović Novosel. Organizovan je prigodan prijem. Đaci su tokom čitavog dana bili u svečanom raspoloženju, a posebna sreća na njihovim licima bila je kada su im svima pojedinačno podeljene diplome. Kako je ovo jedinstvena nagrada dobijena za kreativno sagledavanje života i dela Nikole Tesle, ima veliki značaj za učenike i nastavnike osnovne škole Banović Strahinja i obavezuje ih da još većim intenzitetom rade na popularisanju pravih vrednosti, na upoznavanju đaka sa životom i radom naših velikih naučnika. Pa vrlo smo počastvovane pozivom i nadam se, pre svega to će biti prilika da odemo u New York, da vidimo gde je Tesla živeo, da vidimo taj čuveni hotel New Yorker, jel tako? Nadam se da ćemo uspeti da nađemo sponzore koji će isfinansirati to naše putovanje, ali za nas to zaista predstavlja onako jedno posebno iskustvo. Nadam se da ćemo uspeti to da realizujemo. Pa evo, po ovom osmehu iskrenom mom, verujem da vidite koliko sam onako ispunjena zadovoljstvom. Da, volela bih da se tako nešto realizuje. Osetiti energiju gde je živeo Tesla, videti sobu, videti mali muzej i videti sve fine ljude koji i dalje vode računa o Teslinoj zaostavštini, vode računa da se njegovo ime ne zaboravi, ne samo ne zaboravi, nego da se čuje nadaleko i naširoko, da se Tesla ne svede samo na automobil, na raznorazne druge materijalne stvari, već na negovanje duha Tesle. To je takođe izazov u kome se radujem. Hvala vam i na pozivu, jel tako? Pa, mislim, Tanja, znači potrebno. Da. Ne, stvarno, meni je bilo stvarno čarobno, evo sad odjednom sam opuštena. Stvarno mi je čarobno iskustvo bilo. Da, pa dobro, u suštini nemamo problem, da kažem, od javnog nastupa i to. Ja često prihvatam razna gostovanja na televizijama, u smislu zato što je to besplatna reklama za školu. Znate, kad vi kažete Banović Strahinja, on je tamo negde čuo, pa će malo pogledati i to. Tako je, Vladica je onako vrlo spontana i u ostalom vodi tu dramsku sekciju, pa je to nije problem, jel, taj javni nastup i to, tako da mi smo dobar tandem. Izgleda, I razumemo se, i ono što je važno negde da oni zaista imaju moju podršku, mislim, kao direktora škole, zašto god se obrate sa nekom idejom i sve, ja kažem, vi znate da imate podršku, recite šta vam treba, ako treba nešto finansije u zavisnosti od toga sa koliko raspolažemo, ali ono što je negde važno da podršku imaju, ja to sve ispratim i onako obradujem se baš za svaki uspeh i sve, zajedno sa njima. I ume direktorka da prepozna ideju. Da. Mislim, obratiti se sa idejom prošle godine da putujemo vozom u Novi Sad, pa... Da. Kao čekaj. Zapravo nama je ova nagrada došla kao jedan prozor u svet, da, mislim, o školi Banović Strahinja u Beogradu verovatno svi znaju,
u Srbiji i znaju i ne znaju, ali dobiti priliku da se škola Banović Strahinja predstavlja na Manhattanu, u Njujorku, zaista jeste privilegija i to je nama prozor u svet. Hvala. Tako je. Thank you.